I da ste ljudi dobrodošli još jednu epizodu na mom kanalu. Danas igramo Citadel. Danas igramo Citadel. Sad sam očekao da mi uđi. Evo da. Pa mi da počnemo da igramo. Evo kako ti tamo višimo. Bravo. Sad ćemo ovako da počnemo nešto. Tako. Evo znači počeli smo. Idemo. Ajde. Znači da ćemo snimio klip. Jer su dođeli gosti Kovin. Vidimo kako prvi tutorial kako napraviti kako skinuti Minecraft, obavezno pogledajte. Evo sad ću vam kažem, ako hoćete snimati sada sa facecamom, ostavite like, možete mi se ubaciti na kanal, ako ste ovo novi na kanalu. Mislim ako ste prvi put sada vidjeli oko ovaj kanal. Majko bože šta evo, koliko meni, ja sam pobedio na visokog, ali otrši. Da, sad ostavite like ako ćete facecam, možete se susrediti na kanal, puno mi ne značilo. Ba dobro. U 13.000, pa nešto ti 12, pa nešto ti ja, projde, to je 5.000, majko ovoj cepa, nije be mater. Ljudi sada. Gdje ću pojest? Dođi, mali. Opet dođi, pa dođi! Jebeme ti kastak. Idem to. Lagano. Ajme haker. Jesi mi haker. 12.000. A kada je haker. Ajde. Jeba ću ti mater. Ljubit ću te. Zahvalit ću te i grklju ću ti pocepam. Ne mogu ni dalje. Ne mogu gdje. Posle mogu nikad peđemo skoro 3.000 nešto. Kao što ćete znati, to je bila druga. Da, to je bila druga epizoda, ovo sad je treća. Da, pa pogledajte tu drugu. Da se još. Da ih jedem. Joj. Kako je? Svi su umerali oko mene. Eto. Evo hvala. Kako traktor se či... Šta je bilo? Ja... Pa traktor... Što se... Joj, kamion s peskom. Nije baćemo vatar komšije. Ne dajte mi da snimam klip. A ja sam dobar. Koliki kamionska. Evo. Kukubari, oni svi umiru. Mislim ću biti naslog, svi umiru. Pizarija bi zada. Prije. Svi umiru. Stvarno svi umiru. Ne znam kada. Ko? Kako me je piku staviše? Ajde ljudi, evo igro, sad počinjemo, evo je zadnja runda, pa šta bude. Da će izaći, sad će hrana, skoro hrana, znači,
to znači pa će vidjeti sve jedno. Sve jedno. Ili jedan trik s karta vam pokažem, pa mogu pokazati. Mogu pokažem jedan trik s kartama, vidit ću. Ja mislim da ću pokažem trik s kartama. Ja sam još snimao Skull Hell. No. Ja mislim da je ovo dala 18, ne 19. klip. Ovo što sam snimao. Ne, a baguješ. Da. Ljudi, ostavite like, sub i šerujte se. Ostavite like, sub, obavezno šerujte kanal i lajkujte klip ako hoćete face candyom. Ako težite klip, šerujte, radite što hoćete. Nemojte samo dislike, molim vas. Mi se vidimo. Sljedeći video, Ćao.